Koliko puta svi roditelji pomisle kako nemaju dovoljno vremena za svoju decu? Šta je to kvalitetno vreme sa mojim detetom? Kako da ga provedem? Da li moram da učim neke nove stvari? Da li je dovoljno samo da razgovaramo da ja to dete negde vodim? Naročito su dobri očevi zabrinuti zbog toga što nekako prirodom posla i postavke stvari sve češće u ovom modernom vremenu izbivaju iz kuće, naročito ako se bave nekim biznisom. I onda iz tako nekih situacija koje nisu baš najsrećnije postavljene u životu nastanu neke mnogo dobre stvari. Nastala je jedna zajednica koja se zove Prvi put s ocem i ovde su dva čoveka koje jako dobro znaju tu priču, koji su kroz to napravili još mnogo toga drugog, čućete kasnije, a možda bi bilo najbolje ipak da krenemo od početka i da vidimo šta je to. Mirko Mitrović, dobar dan, dobrodošli. Vi ste osmislili ceo taj koncept i sproveli ga ovde kod nas u Srbiji, pa ćete nas upoznati kako to izgleda. I Dragan Tomić, kojeg publika, pa evo i ova emisija i N1 televizija zna kao direktora razvojnog centra Microsofta, i u tom kontekstu smo se sretali, međutim vi ste jako aktivni u ovoj priči sa svojom porodicom. Ja sam Mirkov asistent. Tako je. Troje dece, četvoro dece. Pretpostavljam da je cela ta priča nastala iz lične neke potrebe da se ostvarite kao otac na jedan način koji se gubi u ovom vremenu. Pa tako je, ovo jeste sebičan projekat. Tako je nastao je pre, ovo je sad 10. godina kako pravimo ove kampove. I prvi korak je bio, sada spremajući se za emisiju, pa sam malo listao fotografije. Nastao je tako što smo, moj sin Svetozar i ja, otišli u Hilandar. I to je bio meni ono kao, da kažem, udarac u glavu. Prvih par dana sam bio u šoku, kako šta. Znači, jednostavno, nisam umeo da se nađem u ulozi oca koji je 24 sata dnevno sa svojim detetom. I to se kasnije izrodilo u nešto sjajno. Posle toga, znači, upoznali smo se. Posle tog druženja, u principu, on je odrastao jedno par godina u psihološkom smislu. Znači, tako ono, kad ga gledam u parku kako komunicira s decom, on se ispravio, ozbiljio, prestao da se krevelje, da na taj jeftin način skuplja pažnju. Ali još je veće čudo što sam se ja isto odrastao, da tako kažem. Znači, neke stvari koje su bili jako teške, ono, kad dođem s posle kući mrtav, umoram, pa krenu da me ono, smaraju i tako dalje. Ono, subotom ujutru kad bih odmorio, ono, ajde, moraš da vodiš na pecanje. E, te stvari su mi mnogo, da kažem, počnem da uživam u tim stvari. Prestale su da budu obaveza. Da, počnem da uživam u tome. Tako da mogu da kažem da sam i ja odrastao. Eto, zato smo kasnije na savjet jednog prijatelja Vlade uzeli i taj naziv Prvi put s ocem, jer to baš jeste, to je mesto gde i očevi i deca rastu, kao u pripovesti Laze Lazarevića. Da, i vi ste inženjer, obojica ste inženjeri, to je onako, što kažu, full time radno vreme, često i preko toga, vama u Microsoftu sa onolikom kompanijom mogu da zamislim kako izgleda život i kod kuće, eto, rekoh, troje dece u vašem slučaju, pretpostavljam, kako ste vi ušli u celu tu priču? Pa ušao sam onako poluslučajno, znači mi svake godine idemo tu trku preživljavanja. Kad smo otišli na trku preživljavanja prve godine, znači pre 5 godina, onda smo upoznali Mirka i ekipu i odmah smo odlučili da je to nešto što mi trebamo da nastavimo. I onda smo počeli se družimo i idemo na sve te akcije koje Mirko i ekipa su već organizovali. Jedna stvar što bih teo da kažem, dakle, jeste komplikovano što tiče posla većini ljudi. Ali mislim da recimo meni lično, ovo što Mirko rekao, isto je moja priča, dakle, mene deca u principu inspirišu, odmaraju, tako da posle tih naših akcija ja se u stvari osjećam više oran za posao i nekako baterije su mi znatno punije, tako da nalazim kroz ove akcije pravi balans i način da taj posao mnogo bolje radim. Upravo zato što idem na učestvujem u tim akcijama. Da. Mnogi roditelji se i bave dosta svojim decom, posvećuju im vreme, međutim nekako se to uvek dešava u ovim našim urbanim okvirima, to su uvek neki sportovi, neke aktivnosti i nekako i to postane rutina, stalno nešto isto. Ovo je, pretpostavljam, čar ovoga što je svaki put drugačije. Pa jeste. Smatramo da je neophodno da bi se raslo u nečemu, da je neophodno da se izađe iz zone komfora. Da izađemo, a priroda je nekako najbolji osnov za to. Izlazimo iz prirode, onda tu smo orijentisani sami na sebe i na svoju decu. Jednostavno,
ne može svako da se zabije u svoj čošak i da uzme mobilni telefon, nego smo tu, svi smo zajedno, treba spremiti hranu, treba podići šatore, treba odraditi mnoge stvari koje su jednostavno tu. Znači, ne moramo ništa da organizujemo posebne neke aktivnosti, imamo i neke naše specijalitete, ali čak i da ne radimo ništa, da odemo samo jednostavno spontano u prirodu, da provedemo dva dana, dovoljno. Da, krenula je od priče tata-sin, međutim to je sad i tata-čerka priča. Pa jeste, da je to, posle tog pomenutog odlaska u Hilandar, ja sam krenuo tu da malo tu čitam i da radim na tom, da se raspitujem i vidio sam da je to u stvari generalni problem, da je epidemija tog odsustva oca i da jednostavno sinovi imaju mnogo veći tu problem zato što nemaju model za identifikaciju. Ali, naravno, i ćerke imaju nedostatak, i ćerke to trpe na neki drugi način. I onda smo, ajde, napravili smo prvi tata i sinovi kamp, odnosno tata to muški kamp, pa onda pošto imamo i mame i ćerke, onda smo napravili i porodični kamp. E onda se posle par godina javilo neki rivalitet, ono šta je bolje, bolje ovo, bolje ono, mislim, to nam u suštini se nije sviđalo, zato što bilo koje igre koje tamo organizujemo da razvijamo timski, a ne takmičarski duh. I onda smo rekli, ok, aj sad nema ništa, znači svi su kampovi muški, ali svugde učestvuju i mame i ćerke. Ali muški su zato što muškarci moraju da imaju aktivnu ulogu. I onda smo uveli, da kažem, tu neku obavezu da svaki tata spremi nešto u čemu je dobar, da nauči decu. Da li se da ih nauči da pale vatru, da vezuju čvorove, da podižu šator, neki bivak, tako nešto. Znači, ali tata mora da učestvuje aktivno. Te kampovi traju po nekoliko dana, je li tako? Jeste, traju od 2-3 dana do 5 dana. Imali smo prošle godine ovo. To je trenutak gde i vi koji ste u IT-u svaki dan svog života ostavite telefon. Tako je. Deca naročito moraju da ostave telefone. Kako oni to podnesu prvi put kada im se desi, pošto znamo kako su odrasli? Pa, jako interesantno. Deca odrastaju s telefonima i stalno su, dakle, gledaju neke ekrane, ali jako interesantno da u stvari tamo se njima ta potreba za telefonom praktično izgubi. Kroz te neke naše aktivnosti, kroz druženje, ono pravo istinsko drugarstvo, druženje, oni jednostavno ni ne pitaju za telefone tih nekoliko dana koliko su sa nama u prirodi. Dakle, nije problem tamo zabranjivati uređaje zato što deca ne traže. A često idemo na mesto gde nema signala. Tako mi je to pomožno. Pažljivo su odabrana. A koja su to mesta gde vi idete? Su uglavnom ovde u regionu, u Srbiji? Pa do sad smo najveći broj kampova napravili tu na planini Maljem blizu Divčibara, u mesto Podbukovi. Pravili smo i na Rajcu, Mokroj Gori, na Staroj planini, isto sjajne lokacije, na Beljanici. Gde spavate? Uvijek u šatorima. U šatorima. Da, ali gledamo da u blizini bude neka kućica, neki etnosmeštaj za slučaj da nekom, ne znam, se pokvari šator ili da neko dođe, ko dolazi prvi put, da ne mora da odmah kupi svu tu opremu, nego hoće da proba pa da možda spava u tom smeštaju, a da bude ceo dan s nama. Ali pretpostavljam da se ekipa ponavlja, kao što ste vi napravili neku svoju, neke dve porodične priče, uvek idete. Pretpostavljam da imate ljude od ranije koji dolaze i da stalno dolaze neki novi. Da, otprilike 20-ak porodica su konstantne. I dakle, stalno su tu prisutne, a neko šire društvo, možda 40-50 porodica koji povremeno tu budu. Da, iz ove cele priče nastalo, rekao smo malo pre, mnogo toga još. Stalno se pojavljaju neke nove inicijative, neke želje da radite stvari zajedno. I prošle godine ste imali onako jednu baš lepu priču. Prošle godine smo imali jednu sjajnu priču. To je bio odlazak na Kajmakčalan povodom 100 godine od proboja Solunskog fronta. Znači, mi smo 100 roditelja i 100 deci otišlo i izašlo na vrh i bili smo gore 3 dana. To je bilo, ovako da kažemo, možda najzahtevnija logistički i najekstremnija akcija u smislu da pa kampovali smo iznad 2000 metara tri noći. 100 roditelja i 100 deca, toliko vas je bilo. Da, fantastično. Fantastično je bilo i to je nešto, da kažem što je Mirko rekao, znači mi gledamo da širimo znanje, onda da širimo te neke naše zone komfora i taj odlazak na Kajmakčalan je definitivno bilo nešto što je te naše granice pomerilo i mi svake godine gledamo da nešto uradimo što i roditeljima te granice pomera i deci. Da, vas nema puno u medijima, niste od onih koji su bučni, koji nešto reklamiraju i zaista sam
začuđena sad, zaintrigiralo me koliko je to roditelja. Tu pretpostavljam Mund reklama radi jako dobro. Oni između sebe razgovaraju i tako stižu novi ljudi i deca. Da, to je neki organski rast. Znači, na taj način se polako ta zajednica širi. Ali mi nemamo neku potrebu da se reklamiramo. Mi smo već plaćeni za to što radimo. Mislim, već uživamo u tome. Tako jasno, da nego nisam znala da je to toliko da masovno. Baš ste me iznenadili prijatno. Pa to je jako lepo. Da. Kako će da izgleda ovo leto? Pa napravit ćemo još jedno Tate i Ćerke. To je sjajno ispalo prošle godine. To je bila stvarno pesma. Niko nije jurišao u 6 sati. Niko nije, neki dan bili smo sad za vikend. Od 4 sata smo bili juriš. To je kad su sinovi tu. Šalim se, dobro je kod sinovi tu, ali drugačije je dobro. Napravit ćemo, razgovaramo o Beljanici, razgovaramo o Brezovici, tako da napravit ćemo još 3 ili 4 kampa. Da kažem, sezonu zatvaramo sa otprilike 1. oktobra. A kad idete, nekude idete u sobstvenom aranžmanu ili svi zajedno, kako? Mislite na akcije? Da. Pa svako dolazi u svom aranžmanu, u zavisnosti od za neke ove komplikovanije, kao što je recimo bio Kamak Čalan, tu smo organizovali prevoz, ali ljudi se generalno okupe i nekako nađemo najefikasniji način da dođemo do destinacije. Ništa nije prepreka kad se nešto hoće. Tako je, da. Za koji uzrast vi to preporučujete? Pa moja žena je bila trudna na jednom kampu, tako da... Mislim, nema uzrasta od... Znači, mogu i mala deca to da budu. Od mesec, dva. Da, imali smo deca od 2 meseca do 18 godina. Koliko su vaša deca? Moje su 13, 12 i 9 godina. Moji su, da kažemo sad već, naši su već malo podrasli. Evo, recimo, šta je interesantno, imali smo bebu od 11 meseci sa nama na Kamak Čalanu. Na Kamak Čalanu, da. Fantastično. Pavle, koji je naš, da kažemo, sad trenutno maskota, ja mi znam sad ima koliko 2,5 godine. Da. Znači, mogu i očevi sa sasvim malom decom da idu. Da. Ukoliko imaju dovoljno petlje. Ili imaju? Najčešće imaju. Dobro, bit će to uzbudljivo još jedno leto, evo, posle 10 godina da radite ove divne i plemenite stvari. Gde mogu ljudi koji su sad čuli ovu priču da se upute najbolje? Na vašem sajtu, pretpostavljam. Pa sajt, Facebook stranica. Ima, znači, prvi put s ocem, ima dovoljne informacije na internetu. Prvi put s ocem. Da. To potražite na platformama i društvenim mrežama i krenite u avanturu, kao što čujete, i one stvari za koje sam ja mislila da će deci možda biti neudobne, jer naša ipak razmažena gradska deca, naravno, odrasla su u jednom vremenu u nekom kakvom takvom komforu i s mogućnostima kad se nađu u prirodi, mislila sam da će malo drugačije reagovati. Međutim, ipak svi mi nosimo tu prirodu u sebi, tako, očigledno, i vrlo lako se prilagodimo. Da. To je ohrabrujuće čuti. Da. Hvala vam najljepše što ste bili moji gosti danas. Hvala vam. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Do sledećeg gledanja. Doviđenja.